Pozdrav svima. Menopauza, kraj ili novi početak? Otkrivamo kako ova prirodna faza može biti početak vašeg najjačeg i najzdravijeg perioda života. Valovi vrućine, promjeni raspoloženja, neobjašnjivi kilogrami. Niste same. Danas ćemo pokazati kako možete prevazići ove simptome. Menopauza zaslužuje pažnju. Pridružite nam se dok razotkrivamo kako možete procvetati u ovom periodu promjena. Moje ime je Svetlana Novak, prenosim vam učenje doktora Grabovoja o večnom životu i večnom razvoju radi postizanja potpunih rezultata. Što se tiče ove teme o menopauzi, ja sam je već jednom radila, međutim izgleda da ljudi ne mogu da pronađu klipove na tu temu. Danas ćemo odraditi ovu materiju šire i dublje i verujem da ćete ovo primeniti i zaista proći kroz ovaj period veoma lako, jer ćete naučiti da se povežete sa sobom, sa svojim telima, da preuzmete kontrolu na jedan holistički način, da procvetate, da ne starite i da budete kompletno zadovoljni sa sobom. Hoću da vam kažem da sam krenula sa podcastima i možete ih slušati bilo kad i bilo gde. Link vam je ispod klipa. Onaj ko ima mobilni telefon, neka skine aplikaciju Spotify i direktno će ulaziti na podcast. Inače na desktopu, ako gledate, ili na laptopu, trebalo bi odmah da uđete bez registracije. Delite dalje te audio sekvence da pomognemo svima da izađu iz nevolja i da krenu da upravljaju redovno. Slušajte, rastite i uživajte. Imam sad da vam kažem jednu važnu stvar i radim sa ovom grupom praksu 3 meseca i tu već rešavamo probleme i onaj ko kaže da ima problem na dnevnom nivou. I ja sam sad krenula da snimam za njih klipove odmah i podcaste odmah, da bi se odmah ulazilo u rezultate. Sad ono što je važno, to je da prijave za obuku uživo u hotelu Holiday Inn na Novom Beogradu 18. i 19. maja 2024. To je subota i nedelja. Prijave se primaju, prijavite se što pre, sad ćete dobiti jedan veliki bonus. Ovde je broj mesta ograničen u sali. Prvi deo je obuka od cilja do rezultata brz put. Drugi deo je uspešan online biznis od početka i razvoj. Cena je 97 eura, dakle možete lepo da radite od kuće i da lepo zarađujete. Samo treba da znate kako, a ja ću vam reći kako to da radite. I treći deo je VIP upućivanje na rešenje. Odgovor svakom pojedincu, konkretan rad u sali. Doneću i dijamantski aparat doktora Grabovoja. Možda ću doneti sve aparate, vidjet ćemo da vidimo kako oni rade, da vi to vidite i šta sve mogu da odrade i da steknete lično iskustvo. Dakle, cena je 197 eura. Za rane uplate idu veliki bonusi. Ove bonuse sam danas smislila upravo zbog toga što sam videla šta ljudima treba. Ja to vidim na praksama. Kada radim sa velikim brojem ljudi, ja tačno vidim šta kome treba i vidim kolektivnu svest. Znači, kolektivna svest se menja, to stoji, ali ako vam se daje mogućnost da vi dobijete ogroman jedan paket, da dobijete ogromne bonuse, iskoristite to, jer ja u narednom periodu ću samo raditi biznis, neću raditi ništa drugo, zato što sam razumela i shvatila da oni koji brzo donose odluke mogu brzo da ulažu novac u promenu ovog sveta i da se sve preorijentiše na večni život i večni razvoj. Oni koji nemaju vještinu vođenja velikih biznisa, oni ne znaju kako će to da urade i onda dugo čekamo, stojimo u mestu, čekamo. Mislim da ipak treba takve profesionalce obučiti, dati im ogromna znanja, a dalje neka se razvijaju u večnom životu kako hoće. Bitno je da
počnu da ulažu u večna naselja, u nauku doktora Grabovoja, u nauke drugih naučnika koji isto rade za spas celog sveta. Dakle, prosto treba podići svest, jer masa njih još uvek ne zna za večni život, još uvek ne zna šta sve mogu da urade sa svojom dušom i sa svojom strukturiranom svešću. Mogu da žive život bez stresa i da vode posao lako. Ovako kao što ja sada radim, zahvaljujući učenju Grabovoja. Dakle, novo za rane uplate do 22.4.2024. Ako uplatite sva 3 dela obuke za 18. i 19. april 2024. u iznosu od 391 euro, ovi ekstra bonusi su vaši. Dobit ćete moj ubrzan model kako sama radim poslednjih meseci i postižem rezultate u rekordno brzom roku, a moram da vam kažem i lako. Jer poslednjih godinu dana sam bukvalno izlepila svuda lak put razvoja, da naučim kako to da radim, lako u poslu, lako u životu i evo, blagodarim Bogu da sam dotle došla i da sad već u rekordno brzom roku sve ostvarujem, dakle preneću vam to kako ja radim. Dobit ćete i 3 uživo Zooma posle seminara na najvažnije teme lično za vas. To je rad sa sobom, rad sa svešću i rad sa dušom. Dakle, ovo je rezultat mog višedecenijskog iskustva i dobit ćete koncentrat znanja. Dakle, ovo vam nisu seminari o duši, seminari o svesti, ne. Ovo je konkretna realizacija, koncentrat znanja. Kad kažem koncentrat, onda je dobijate zaista ono što je duboko važno, dobijate ono što vas vodi ka Bogu i rezultatima potpunim. I to bez muke. Jer vi možete da učite seminar o duši, 1, 2, 3, 5. Šta ćete dobiti iz toga? Kada vam nije ni svest ni duša strukturirana. A onaj ko je već to prošao, ja sam ceo taj put prošla, naravno ima još licencirani koji sam ja obučavala, koji su dobar deo tog puta prošli, vi ćete dobiti ceo know-how kako to da uradite. I možete da sami izaberete još 3 seminara na poklon. To mogu biti finansije, može biti ljubav, može biti razvoj jasnoviđenja, može da bude kako da imate idealnu budućnost. Dakle, sami ćete izabrati koja 3 seminara želite. Možda želite da saznate nešto o kosmosu, o našoj zemlji, kako se to zemlja razvija. Možda vam treba, recimo, obuka o regeneraciji ili obuka o hemijskim elementima koje uključuje to da vi možete sve hemijske elemente u svom organizmu imati u normi, ali treba da prođete kurs. Dakle, to možete isto uzeti na poklon i mnogo toga još. Sami ćete izabrati. Ja sad imam pitanje za vas. Koliko vam vredi da rešite svoj glavni problem ili više problema u kratkom roku i da li to uopšte ima cenu? Recimo, ja kad sam išla kod doktora Grabovoja u Moskvu, pa ga nisam našla prvi, pa drugi put. Ja sam išla tamo na neke seminare njegovih licenciranih, oni svi doktori nauka. Znate kako oni pričaju? Kao u socijalizmu, od Kulina Bana i njegovih dana, to vam je taj kadar. Ništa saznati ne možete, nema preciznosti, nema jasnosti. I tamo sam lepo tada još potrošila 10.000 eura. Znate koliko bi ja para dala da mi je neko ovako dao kao na dlanu što ja danas vama dajem? Dala bih sve. Bukvalno sve što sam imala bi dala da imao neko da me obuči. I onda naravno, ja to zovem lutanja, nisu se ta lutanja zaustavila tu. Pa sam išla u Ukrajinu, pa sam išla na konferencije, pa sam tek tamo videla koliko niko ništa ne zna, koliko se uhvate neke teme pa pričaju satima. Pa mi je bilo u redu da slušam predavača priča 2 sata žena kako je čistila Volgu, a gledam je ima 200 kila. Pa kad ćeš sebe očistiti? Kad ćeš sebe dovesti u situaciju da imaš telo koje funkcioniše, a ne telo koje se raspada od bolesti, ili kad pogledate vidite da žena nije dobro. Sad meni je to bilo zanimljivo kako su oni iznosili i odnosili uzorke vode na mesec dana u laboratorije, pratili su
pa su pratili druge reke koje nisu već imale živog sveta u sebi zbog velikih otpadnih materijala koje su se ispuštale od fabrika raznih u reke i tako dalje. I kako su vremenom i upravljanjem uspjele pojedine grupe po 100 upravljača da bukvalno ožive i floru i faunu u rekama sa kojima su radili. Ali eto, oni se uhvate te jedne teme i dalje ne znaju ništa. I onda kad uzmete s nekim drugim da pričate ili taj drugi da mu na konferenciji organizator da priča 15 minuta, da li vi verujete da oni svi probiju na preko sat i neće da siđu sa bine? I ništa ne saznaš, priča sat vremena od Kulina Bana i njegovih dana. Što se tiče tih reka i toga, to smo i mi ovde radili, nismo nosili na analize, ali mogu jasnoviđenjem da vidim koliko se povećava flora i fauna, nije mi potrebno da nosim na analize u neke centre, tako da mi ni to nije bilo, ne znam ni ja, kako neka wow informacija, ali nije ni drugima u sali. Ali eto, oni drže slovo, uzmu slovo, pričaju, pričaju, pričaju. Ja se pitam gde si došla, mislim, samo gubiš vreme. Pa onda i tamo lupim 6-7 hiljada eura, odem odatle u Kazahstan i tamo potrošim silne pare i kad sam se god vraćala nazad, ja sam shvatala da ništa nisam naučila. Jer nije imao ko da me nauči, nisu imali koncentrat znanja. Oni sami kažu da ništa ne razumeju grabovoja, uzmu jedno, dve, tri lekcije, to oko nauče, kojim je jasno, onda samo se toga drže i to predaju. A 500 dela ima učenje grabovoja. Dakle, tad nikad se ne bi usudila da uopšte pomislim da mogu da uradim nešto mnogo veliko što se tiče učenja, a kad sam videla koliko oni stvarno ne znaju ništa, onda sam rekla sebi vratit ćeš se u Srbiju, naučit ćeš ruski kao srpski, sve ćeš slušati na ruskom, pa koliko god ti bude trebalo godina, ali ćeš naučiti svih 500 dela i izvući koncentrat znanja i predavati ljudima dalje. Dakle, da je meni neko u tom periodu takozvanog lutanja, idete iz jednog grada u drugi, treći, peti i ništa ne saznate, ogromne pare potrošite i dođete razočarani. I onda sedi i uči sam narednih 12 godina. Jer ja nisam imala mentora. Meni je samo mentor bio jedini Bog kome sam se obraćala da mi ta znanja raspakuje, da mi da spoznam. Stalno sam se Bogu obraćala da meni nije potrebno ni da imam financije, ništa, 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 samo da razumem učenje, ali kad sam već ušla duboko u materiju, ja više nisam mogla da radim svoj redovan biznis i da radim učenje. I tada mi je tvorac rekao, možeš da otvoriti firmu i svoj biznis i od danas možeš da naplaćuješ. Inače, ja sam u ovo učenje ušla da nikada ne naplatim nikom ništa. Ali od čega bi živela, pošto ovo učenje zahteva čoveka 100%. Znači, ili ću biti u biznisu, pa tamo mlatiti velike pare, ko što sam uvek je mlatila, ili ću doći ovde i krenuti da prenosim i da imam za jedan normalan život. Ne trebaju mi ni avioni, ni kamioni, to me stvarno ne zanima, interesuje me mir, sklad i da napredujem duhovno, a materijalno dolazi onoliko koliko mi treba, da živim u obilju. Ja sam zadovoljna, tako da nemam ni jednu primetbu na taj deo. Jednostavno mislim da svaki čovek na svom putu, ako radi tako iz duše i želi da pomogne svima, živeće u obilju. Znači, ne samo da želi, nego imate ciljeve, radite na njima i prenosite dalje. Dakle, ovo sam vam samo rekla koliko u stvari kad vi dobijate koncentrat znanja, to nema cenu. Jer vidite, vi platite nešto jednom, a to koristite ceo život. I kod grabovoja je sve univerzalno. Vi kad ste naučili kako da dobijate rezultat u jednom polju, vi ćete znati u svakom polju svog života da dobijate isti taj rezultat brzo i efikasno. Dakle, ovo zaista nema cenu, a vi razmislite o tome. Prijave idu na uspeh 100%@gmail.com. Možete pozvati na Viber na +3816072522929. I mi ćemo sada krenemo na našu temu. Radimo menopauzu i hormone. Ovo sam negde našla na internetu, kaže nauka ženskog roda.
Ajde da mi vidimo šta kaže zvanična nauka ukratko. Klimakterijum je neki naučni naziv, narod to zove klimaks. Znači, klimakterijum je postepeno gašenje funkcije jajnika u prelaznom periodu žene. To je prelaz iz perioda kada je žena bila reproduktivno sposobna u periodu kada to više nije. Klimakterijum traje 5 do 10 godina, obuhvata period perimenopauze, menopauze i postmenopauzu. Podela klimakterijuma ili kako se taj klimaks deli. Perimenopauza je period premenopauze. Traje nekoliko godina, prosječno 4-5 godina. Tu postoji neuredno menstrualno krvarenje. Menstrualni ciklus može biti duži ili kraći, krvarenje oskudnije ili obilno ili produženo. Menopauza je poslednja menstruacija u životu. Prošlo je godinu dana bez krvarenja. I postmenopauza je period posle poslednje menstruacije. Trajanje nije precizirano, obično traje oko godinu dana. Klimakterijum se javlja između 45. i 50. godine, nekada se javi dosta ranije, ali može početi posle 50. godine, traje oko 4-5 godina i još posle toga oko godinu dana. Neodgovarajuća ishrana, nedovoljna fizička aktivnost i emocionalni stres mogu da pojačaju simptome menopauze. S druge strane, odgovarajuća ishrana ženama pomaže da lakše prebrode period klimaksa i očuvaju zdravlje srca i kostiju. Pre svega, zbog metaboličkih i endokrinih promena. Pogledajte ovaj podatak. Svakodnevno konzumiranje više od 2 čaše alkoholnih pića, 4 čaše gaziranih pića ili 2 šoljice kafe povećava rizik za osteoporozu zbog povećanog izlučivanja kalcijuma mokraćom. Pušenje povećava rizik za osteoporozu za 50%, zato što toksično deluje na osteoblaste i smanjuje nivo estrogena u krvi. Žene pušači u menopauzu ulaze 1 do 2 godine pre u odnosu na nepušače. Kakve su hormonske promene? Šta kaže nauka? U perimenopauzi je povišena vrednost FSH, LH je u granicama normale, a estradiol je snižen. U postmenopauzi jajnik više ne luči estradiol, ali njega još uvek ima u cirkulaciji i potiče iz masnog tkiva. Jajnici još uvek luče progesteron i androgen. Hormoni u ovom periodu potiču iz nadbubrežnih žlezda, tako da kad budete radili sa brojčanim nizovima za hormone, recimo opšti tip, ja sam u tom periodu radila sa brojčanim nizom za hormone nadbubrežnih žlezda. Kako sam znala da mi baš to treba? Tako što sam radila koncentraciju, tražila odgovor od moje duše i onda sam dobila na čemu još treba da radim. I ja sam kroz ove promene prošla baš lagano. Odnosno, moja promena nije da idem po njihovom iz mladosti u starost, moja promena je da idem iz mladosti u mladost. Emocionalne promene. Emocionalna menopauza može izazvati talase raspoloženja, anksiozno, depresiju i smanjenu koncentraciju. Promene u hormonskom balansu direktno utiču na neurotransmitere u mozgu, što može uzrokovati ove emocionalne simptome. Upravljanje simptomima. Upravljanje simptomima menopauze može uključivati širok spektar pristupa od promene u načinu života, preko hormonske terapije, zamene, ja vam to ne bi preporučila nikada, zato što vi sa brojčanim nizovima za hormone dovodite u normu. I možete naravno koristiti alternativne metode, akupunkturnu, biljne suplemente, neko kaže meditaciju, ja kažem ne meditacija, nego koncentracija. Jer vi u meditaciji ne regulišete hormone, a u koncentraciji ih u potpunosti regulišete. To je ta razlika. Tegobe u klimakterijumu. Brojni su tegobe kod žena u ovom periodu, to su valunzi, javljaju se kao napadi vrućine, praćeni crvenilom lica, vrata i grudi. Potom sledi znojenje. Prisutno je noćno znojenje, nesanica, osjećaj lupanja srca, palpitacije i neodređene tegobe u grudima. Slabljenje pamćenja, nezainteresovanost, anksioznost, strah bez vidljivog razloga, uznemirnost, depresija, plač. Žene počnu da plaču bez ikakvog razloga. Upadaju u stanje depresije bez povoda. Odjednom su depresivne.
Onda osjećaju fizički umor, glavobolju, smanjenje libida i atrofiju polnih organa, suvoću vaginalne sluzokože, proširenje i tromboza vena, osteoporoza. Sve ove tegobe ne moraju biti prisutne. Psihičkom pripremom se ublažavaju, kod nekih žena te tegobe remete kvalitet života. To kaže zvanična nauka. Ali mi u učenju Grabovoja znamo da ništa od ovog ne treba da se desi i pokazat ćemo kako. Ishrana. Treba povećati unos kalcijuma, vitamina D, K, B kompleksa. Azijatkinje koje u ishrani koriste dosta soje, voća i povrća retko imaju klimakterične tegobe. Preventiva. Prestanak pušenja i smanjenje alkohola, gaziranih napitaka i kofeina, a povećati unos vode na više od 8 čaša dnevno ili bar 8 čaša dnevno, puta 2,5 decilitra, to vam je 2 litre. Fizička aktivnost od 30 do 60 minuta, pa bar šetnja 5 puta nedeljno. Kontrolisati telesnu masu, održavati u normalnim granicama, kao i smanjivanje unosa svih masti i smanjivati dnevni energetski unos. Jer naravno čovjek se više ne troši kao u mladosti, ne treba mu više da puno jede, već postepeno da to smanjuje. Sad da vidimo šta kaže učenje doktora Grabovoja. On kaže život je večan. Brojčani niz 1489999. Život je večan u ovom telu. I žena može biti večno mlada i muškarac isto. Žena može biti i večno reproduktivna. Možete koristiti i muškarci i žene broj 514 za večnu mladost. Znači, žena ako hoće bude večno mlada i večno reproduktivna, to može ako odluči. Ali odluka nije dovoljna. Posle odluke idu stalna upravljanja u tom smeru. Dakle, imamo iz knjige Obnavljanje ljudskog organizma pomoću koncentracije na brojeve. Imamo ovaj brojčani niz. I Grabovoi kaže za klimakterijum i klimakteričnu neurozu da je to menopauza usled starenja ženskog organizma. I brojčani niz je 4851548. Uzmete ovaj brojčani niz, ispišete na onaj flaster, zalepite iza uveta jednog drugog, tu gde se ne vidi i tu gde neće da spada svaki dan od tuširanja. Možete zalepiti bilo gde drugde, možete da izgravirate na prstenu ovaj brojčani niz, možete da uzmete neku pločicu, recimo srebrnu, pa da nosite na lancu i da vam, recimo, dodiruje tu gde vam se nalazi duša. Sve možete da uradite. Budite inovativni, osmislite ono što vama treba ili ispišite na majice, na bruseve sa onim flomasterom za tekstil koji se ne pere, ispišite ovaj brojčani niz. I radite sa njim koncentracije kada možete, kad imate vremena, a oni koji imaju neke te blage probleme, njima je dovoljno samo da ispišu brojčani niz. Oni koji imaju veće probleme, onda radi koncentracije. Sad za ženske bolesti, pošto je to sada baš onako prisutno u velikoj meri, pa ne samo žene da imaju problema sa klimaksom, nego imaju još i neke ženske bolesti. Sad ovaj brojčani niz za sve ženske bolesti tog polnog tipa 1854312. Isto i tu možete da uradite ovo što sam rekla, da ispišete na majice, na gaćice, na unutrašnji deo ovih traka, bushaltera, snalazite se kako znate. Možete da napravite neke zanimljive narukvice, pa onda da ispišete sa unutrašnje strane, ako su narukvice od tkanine, da ispišete tim flomasterom za tekstil brojčane nizove. Možete uzeti srebrnu narukvicu pa ugravirati brojčane nizove. Snalazite se. Samo je bitno da brojčani niz bude manje od 1 cm do kože ili na samoj koži. Ako je više od santimetara, onda ne deluje 24 sata non stop. Ako je bliže od santimetra ili santimetar, onda deluje 24 sata non stop. Unose se vibracije normiranja. Sad šta ćemo za one žene koje su mnogo razdražljive? Ovo je brojčani niz iz knjige Psihološki brojčani nizovi, knjiga broj 1 od doktora Grabovoja. Ova knjiga nije prevedena, niti je izdata. Prevodioci su krenuli da rade pre 2-3 godine i do danas
Ništa. Ja kad pitam dok ste stigli, pošto ovde radi doktor, radi psiholog i radi prevodilac za ruski. Oni kažu nikako da ushode termine, nisu ni do pola došli, ja više i ne pitam. Ja sam rekla kad budete završili javite, da vidimo šta ćemo i kako ćemo, međutim ja sam odustala više da štampam knjige. Imam još neke 3 moje da oštampam što sam dužna odavno i knjige više neću oštampam zato što se ne prodaju, znači to mi je čist gubitak, magacini i sve ostalo, nagrđeno sve košta, tako da i kad prevedu knjigu ja nemam pojma šta ću s njom ako je prevedu. Razdražljivost, znači 548 312688 7. Ovdje da je razmak, vidjeli ste da pravim pauzu u govoru i vidite kako je napisan brojčani niz, to se mora poštovati. To je informacija Boga baš za vas. Tu ćete vidjeti sebe da ste smireni, da ste u savršenom spokoju, a onda to proširite na ceo svet. Da svi budu u miru i spokoju, to je rad za makrospasenje. Za regeneraciju materice, jajnika, svih unutrašnjih i spoljašnjih polnih organa žene, brojčani nizovi su vam dati u ove 2 knjige. Mi skraćeno zovemo tkiva 1 i tkiva 2. Dakle, ukoliko vam trebaju ove knjige, a ja vam preporučujem da ih obavezno imate u svom domu, imate i seminar regeneracije organa, to kupujete na +3816072522929. Dakle, možete zvati na Viber, možete na redovan broj kako god hoćete. Ako zovete iz inostranstva, onda zovite na Viber, jer je to besplatno. Znači, ako imate bol, onda stavljate te knjige na stomak i bol prolazi. I organi se regenerišu jako brzo. Za žene koje imaju jako ozbiljne probleme u ovoj regiji, miomi, tumori, kanceri, endometrioze i tako dalje, važne su koncentracije redovne i duge. Nije dovoljno samo da lepite brojeve, jer svest mora biti brža od brzine razvoja bolesti, a to se postiže upravljanjem i koncentracijama. Evo ovo što sam vam rekla za hormone. U ovoj knjizi normiranje sastava hemijskih elemenata koncentracijom na brojevima. Imate razne brojeve za hormonsku neravnotežu i to ćete da nađete u ovoj knjizi. Za hormone vam je opšti broj 386-491-29871. Što se tiče samih hormona, mislim ovde imate zaista jako puno brojčanih nizova, polazeći od hormona hipotalamusa, oksitocina, melatonina, hormona epifize, hormona hipofize, hormoni prednjeg dela hipofize, zadnjeg dela hipofize, hormoni štitne žlezde, hormoni paraštitasi žlezda, hormoni pankreasa, insulin, glukagon, hormoni nadbubrežnih žlezda, hormoni kore nadbubrežnih žlezda, kortizol, kortizon, aldosteron, adrenalin, to je hormon srži nadbubrežnih žlezda, to je ono što sam ja radila, to je meni trebalo, vama će možda nešto drugo da treba, polni hormoni, hormoni jajnika, hormoni testisa za muškarce, testosteron i oni imaju isto klimaks kao što imaju žene i tako dalje i tako dalje. Dakle, ova knjiga je baš preko potrebna da imate u svom domu. Znači, knjigu možete nabaviti i seminar, posebno hemijski elementi. Znači, posebno kupujete knjige, posebno kupujete seminare na +381 6072522929 i ovaj brojčani niz, sa njim isto radite koncentracije. I ja inače taj brojčani niz držim i dan danas zalepljene na ormanima. Mislim da je jako važno pred spavanje da odradim par minuta koncentraciju, da hormoni budu u savršenoj ravnotežu, jer mi to daje večno zdravlje, spokoj i mir u duši. Kod mene je tako, vi ćete vidjeti kako je kod vas, jer sam ja neke druge faze u životu uspela i tekako da rešim i da normiram, pa sam uspela da rešim i vitamine i hemijske elemente, došla sam do hormona i držat ću te brojčane nizove sve dok smatram da treba sa njima da radim. Nekad je to godinu dana, nekad je to 6 meseci, nekad je to 2 godine. Tačno osetim kada je dosta
mog rada i koncentracije sa nekim brojčanim nizom, pa ćete to osetiti i vi. Vi možete raditi jedan dan, pa 3 dana da ne radite, pa sledeći da radite. Prepustite se tome u stvari da steknete stalnu naviku upravljanja i onda vam neće biti teško, nećete trebati stalno da se primoravate. Ja sad opet treba da upravljam. Ne, bit će vam zadovoljstvo. Zato što ćete vidjeti šta to radi u vašem telu. Donosi svaki dan sve veći i veći nivo zdravlja ili viši nivo zdravlja. Dakle, hemijski elementi za menopauzu. Brojeve ćete naći u ovoj knjizi za kalcijum, vitamin D, vitamin K i B kompleks vitamina, za koji su rekli, videli ste, klasična medicina, da treba da ih unosimo u što većoj meri preko hrane. Ne morate preko hrane, jer onda treba da se tovite, da se debljate, da jedete ono što oni kažu u određenoj srazmeri, to nije potrebno. Vi preko koncentracija sa brojčanim nizovima za kalcijum, vitamin D, K, B, kompleks vitamina, vi to unosite 100% u vaš organizam. Ja sam već pričala na jednom klipu o skorošnjem slučaju gde je žena imala problem i sa vitaminima i hemijskim elementima i onako pita me šta da radim, ja ne znam šta da radim. Ja kažem ništa, uzet ćeš lepo brojčani niz i za hemijske elemente, i za vitamine, i za mikroelemente, i za lipide, i hormone i polepiti svuda. Po celom telu ispisati po majicama. Za mesec dana kada je došla sa analiza, njoj je sve bilo u normi. Ona je plakala od sreće. I to se dešava kod svih, jer ona sad kad treba nešto da radi na sebi, ona kaže čekaj, ono sam postigla za mesec dana, pa postići ću i sledeće. To je njoj daje snagu, jer je dobila rezultat brzo. Dakle, ovu knjigu nabavite, zlata je vredna, jednom kupite, koristite je ceo život i nikada više ne morate da kupujete suplemente. Knjigu i seminar hemijski elementi, ponovit ću još jednom, kupujete na plus 3816072522929. Postoje ove stikeri za celo telo, kožu koja ubrzava rezultate i 100% rezultat. Evo, ovde su vam brojčani nizovi. Kome trebaju stikeri, pozovite, možete i stikere da kupite i za celo telo, regeneraciju kože, 100% rezultata i za nesanicu. Videli ste da ovde zvanična medicina kaže da mnoge žene imaju nesanicu, da su mnoge anksiozne, brojčane nizove za anksioznost, depresiju, tugu. To sam već dala na ovom YouTube kanalu, pa pronađite te klipove i primenjujte. Ovaj brojčani niz za nesanicu, to lepo uzmete ove stikere ili sami napišete na flaster i zalepite na čelo. Ja zalepim 2-3 komada. Ako hoću da zaspim odmah, ako hoću da čitam knjigu, onda ne lepim. Onda čitam knjigu 2-3 sata ili već koliko hoću da odvojim vremena. A ako hoću odmah da zaspim, ja polepim ova na 2-3 mesta na čelo ove brojeve i zaspim kod top istog momenta. Prema tome, nađite vi vašu meru. Da li vam treba uopšte ovaj brojčani niz? Koristite sve što znate, samo dovedite svoje telo u večno zdravlje i da ste radosni, da ste srećni. Evo, došli smo do kraja našeg današnjeg putovanja kroz svet menopauze. Nadam se da ste otkrili da menopauza nije samo kraj jednog poglavlja, već i početak novog, ispunjenog prilikama za rast, za razumevanje i obnovu. Važno je zapamtiti da niste sami na ovom putu. Postoji cela zajednica žena koji dele vaše iskustvo i koji su spremne da vam pruže podršku i razumevanje. Mi imamo sad sličnu grupu koja se zove online praksa gde se rešavaju mnogi problemi i ženski i muški. Uvek imamo više žena, preko 80%, manje od 20% je muškaraca, ali dobro i to će se vremenom menjati. Bitno je da svi budu zdravi i da krenu putem i duhovnog i materijalnog razvoja, da to bude jedna celina. Ako ste pronašli vrednost u današnjem videu, molim vas ostavite vaš komentar ispod, podelite vaše iskustva, savete ili izazove sa kojima se suočavate. Vaš glas može biti upravo ono što nekome treba danas da čuje. Zahvaljujem se svakom od vas što ste odvojili vreme da budete sa nama. Nadamo se da ste se osjećali osnaženo i informisano i ne dozvolite da vas menopauza definiše. Umesto toga, definišete svoju novu mladost i stvaralaštvo sa tehnologijama nove svesti doktora Grabovoja. Ponovit ću još jednom. Za sve žene,
Znači, povežite se ponovo sa svojim telima. Koristite broj 514, regenerišite svoje telo do određenih broja godina. Imate i klipova o podmlađivanju, dala sam i baš puno na ovom YouTube kanalu. Preuzmite kontrolu nad vašim životom, nad vašim telom, nad vašim hormonima, nad vašim emocijama, 100% i na jedan holističan način. A tehnologije nove svesti vam taj način obezbeđuju. I procvetajte, nemojte da starite ni slučajno. Za više saveta i inspiracije kliknite na like, pretplatite se na naš kanal, uključite obaveštenja kako biste ostali u toku sa svim našim najnovijim videima koji su dizajnirani da vam informišu, inspirišu i da vas podrže kroz sve faze vašeg života. I do sledećeg puta čuvajte se i budite blagosloveni i molim vas uzmite i pričajte o ovome gde god stignete, nemojte da se žene muče i da prolaze teške trenutke zbog toga što su u menopauzi. Dajte im informaciju, pa neka sami odluče da li će da upravljaju ili neće, ali neka znaju da ne moraju da prolaze kroz teške trenutke. I kao što znate, kliknite na zvonce, imamo brojčani niz sve je moguće, 519, tu gde je razmak, vidite sebe da ste večni, srećni, da sve stvarate velikom brzinom i imate još 7148 i recite sve što ja hoću da stvorim za sebe, neka to bude u celom svetu, neka svi drugi isto brzo stvaraju, nek imaju večno zdravlje i ja, nek žive u obilju pa i ja, nek imaju fantastične porodične odnose pa i ja, neka im deca budu uspešna pa i moja neka budu i tako dalje. Znači uvek radite za makrospasenje. Želim vam da vaše telo bude zdravo, vaša duša čista i vaša svest božanska. S ljubavljem je govorila Svetlana Novak iz Beograda. Budite večni, budite srećni. Ako želite da napredujete brže, kupite knjige, kupite seminare na +381 60 725 2929. Ja vas pozivam da radimo zajedno, da radimo praksu, seminare uživo, put do rezultata, brz i efikasan. Imate moj poziv, hoću da radim sa velikom radošću i da pratim vaše rezultate. Želim vam svima da imate 100% rezultate kao što ih imam i ja i mnogi koji su ovo naučili lepo da rade, lepo da upravljaju i već upravljaju 24/7. Mi ne dozvoljavamo da nam misli lutaju tamo. Misli su uvek upravljačke i stvaralačke. Poljubac svima, budite večni i budite srećni.